Ti uradila te slike sa tom osobom ili ne? Si uslikala to? Pošto je bilo da to uradiš za par minuta, ja se ne sjećam šta je bilo posle, zaboravio sam. Si uradila ili nisi? Te slike na astralnom nivou. Pa nisam prekinula. Pa hoćeš sada da to uradimo na brzinu, a? Može. Pa ajde, ako ti nije problem, uzmeš opet, dođeš do te osobe koje beše, čak ima ime Nikola beše. Da. Ajde da dođeš do Nikole sa svojim anđelom i da naslikate zajedno, znači ne mora baš ekstra hitno, ali dobro, 2 minuta, 3 minuta naslikate jednu kolekciju platna, bilo koje vrste, znači da li za more, da li su to neke te kičerice koje se prodaju ili će da bude jedno platno, neko ekstra umetničko, sve jedno, ali da bude 6 komada. Jel važi? Važi. Ništa, ti mi kaži kada si došli do njega, da znam kada merim 2 minuta. Jesi sa njim? Da. Okej. I kako beše slikanje sa njim? Jel on ulazi u tebe, ti u njega, u ruke, glavu, srce, šta beše? Čekaj, s kim treba da vodim? Pa sa tim Nikolom, ali on je slikar. Ali on je... Šta je on? Je li on slikar ili kritičar? Ja mislim da je slikar. On je kritičar. A on je kritičar, pa čekaj, ako beše taj ko je slikar. Pa nismo njega... Mi smo... pokušaj sa nad dušom, ne znam, anđeo da... Okej, ajde onda da vidimo. Onda to, ja sam mislio da je Nikola taj ko je slikar, ajde da vidimo. Ne, on je... Okej, ajde pitaj Anđela, možda te odvede kod nad duše slikara, pa da uđeš u nad dušu, da se upoznaš sa njim, znači, koja je baš za slikare. Može. Okej. Znači, nek te odvede do njega i ti ćeš da opišeš kako on izgleda. Ima belu dugu kosu i belu bradu. Aha. A izgleda ono kako, osim toga, bradu i kose, vidiš celu figuru ili samo glavu? Da, celu figuru. I šta ima obučeno na sebi? Pa nešto poput toge, znači ona haljina kao. Aha. Okej, pa ništa, pitaj Anđela i njega pitaj jel ti treba da uđeš u njega, verovatno, da bi mogla da doživiš to kako je biti u nadduši slikara. Kako je biti slikar na kvadrat. Kakav je osjećaj i kakve su inspiracije i to. Verovatno. Da, da. Okej, pa ništa, onda uđeš u njega i budeš malo, ti mi kaži kad si ušla i onda ću te pustim 2 minuta da bi... 2 minuta ću te pustim da budeš u njegu, možda minut da odem do kuhinje i to nešto uradim i onda ćemo posle da uzmemo da slikamo. A važi? Dobro, u njemu sam. Okej. Pa kako je osjećaj, jel se dešava nešto u tvom telu da osjećaš neki sredan? Po strujanju. Aha. Od ramena ka prstima ruke. Okej, pa možeš da izdržiš 1 minut, 2 dok odem do kuhinje? Da, naravno. Da bi mogla to da doživiš, da bi posle lakše slikala, važi? Da. Ajde. Ja sam zaboravio, ako može samo da se pozove... Šta? Ako može da se pozove Violeta, pitaj Anđela da li može i ona da se pozove, da dođe, da bude i ona unutra, da ima i ona to iskustvo, bit će interesantno. Jednostavno. Da, ne mogu da je... Ne mogu da je dozovu. Nije u ovom univerzumu, pa dobro, okej, onda ti budi, pa će ona da bude... Ona će da se... Da, možda će doći posle. Da, a dobro, ona će moći kroz sećanja tvoja to, okej. Došla. U stvari ti možeš sada već da počneš to da radiš dok sam ja u kuhinji da slikate. Pošto to će da bude zajedno sa ovim stanjem u kojem se sada nalaziš, znači možeš odmah da postavljaš platna,
No, ono 6 komada i jedno po jedno, cap, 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 cap. A vaš? Vaš? Znači da, pošto ćeš za to vreme da budeš u njemu, dok radiš, u tom je poenta, ne moraš baš da ekstra brzo, vidjet ćeš već kako da možeš da doživiš i te svake poteze i kompoziciju, a posle ćemo da pogledamo sve zajedno šta je na kraju, važi? Ok, ja sam tu. Ok, ali ne, nisam završila. Nisi dobro, važi, ja ću se čekam. Dobro, ispričat ću ti ovih 5, pa... Ajde završiti, pa da uzmem vodu. Ajde. Ok. Aha. Ok, onda ispričaš šta, kako izgleda sad, razvučeš to kao izložbu i onda mi pričaj kako je jedno, drugo, šta izgleda, koja je tehnika, kompozicija, žanra. Ok, nego prvo... tako krenulo u segmentima, razne slike koje nastaju i to, ali... Sam ja morala da pravim izbor, ja neću tako nešto, sam morala da utičem dok... A onda sam prestala s tim. Prestala sam to da radim i onda su bile drugačije teme. Aha, pa okej. Ovako, jedna je bila 2 jedrilice na moru, uzburkano je more. Aha. Znači, prilično valovito, onako modro, sa penom i... Aha, a čekaj, kaži mi, da li ti to, znači, da li je to tehnika koju ti možeš da napraviš, znači, stvarno u realnom životu? Pa dobro, ćeš znati to da uslikaš, da ti se sviđa i kako to izgleda? Da, znaću, to ću znati, ali ima tamo delova koje će zahtevati, ima nekih slika koje... Aha, okej. Ajde pitamo... Pa je sledi... Možemo da pitamo odmah Nikolu šta on kaže. Da, to dobro izgleda. Aha, šta je kao kritičar on, šta je tu interesantno, kako bi on to napisao analizu. Ovo je dobra kompozicija, ovo ovako, boje, nemam pojma, znači onako baš umetničko mala kritika, argumentovana. Pa puno emocija, snažno. Aha. Znači ipak drama, dramatično, ne romantično. Da. Okej, a kakve su boje? Pa tegid bela, ima i onako naranđasta. Aha. I plavo-bela je drilica i tako ima neke kombinacije. Oker i žute. A druga je drilica kakve boje? Pa i jedne i druge su slično ukombinovanih boja. Znači ima i ono nežno plava. Aha. Sa nekim rombom ili tako nešto naranđaste. Ali nežnije, ona kajsija nije. Aha, okej. Dobro, ništa, jel doćeš, jer ti se to tebi sviđa, tebi, da ti to tako uslikaš ili ne? S obzirom da je i ovaj pohvalio i s obzirom da to već imaš gotovo, znači to bi trebalo da možeš posle bez problema za ne znam koje vreme, koja je tehnika, ali da to staviš znači na platno. Možda neće baš to posle bude tako, ali možda i hoće, ako uđeš u te energije, znači bukvalno možeš da... Ajde, vratit ćemo se posle na neku koja ti se najviše sviđa ili koju ćeš prvo hteti da uradiš, pa da osjetiš i te senzacije od dodira četkice ili čime više radiš, kojom tehnikom.